Nemoj to više gledati. Šta nemoj više da radiš? Ja ću raditi sve što... Ti možda gledaš pored mene druge. Ja nisam gledao druge, ne znam ti ja da sam... Jesi, smejao si se. A jesi. Nisam. Marko, pa nisam ja čarovan. U šta sam gledao? U šta, gdje šta, šta sam gledao? Šta da gledam? Budalaštine, majke. Kako sam debela. Marko! Slušaj, slušaj, da kažem ja nešto. Iako nisam gledao, iako sam kao gledao, ako je to neki automatizam, ja nisam gledao ciljano, nisam gledao kao gdje vidim, dobra mi je. Nisam imao takve misle. Iako mi oči tamo, vjerojatno neki moj instinkt zato što mi nešto možda fali koji dan, pa mi možda to tražilo oko. Šta ti fali koji dan? Znam, ja ti kažem sam... Šta ti fali? Ne, ja nisam gledao što je najveći problem. Tada, dođi ovo, ja, tada. Stano, ja stvarno... Ja stojim sa strane, ja i Aleš. Ja vidim kako gledam, znamo ja da peti smeje se. Da sam gledao, ja prvi priznao. Ja bi priznao prvi. Pa nećeš ti nikada priznaš. Ali stvarno nisam. Ne, ja priznao da jesam. Rekom, jebim, jesi. Jesam. Bio sam na pari. Ej, ja i Aleš smo videli kako gleda, ej. Stvarno nisam. Stvarno nisam. Ne, ja kažem, ne, ja kažem samo hipotetički, ako ona misli da sam gledao, ja ne znam, ako je to tako, onda je meni instinktivno, ali ja gledao mi ništa. A šta ti fali, kažem? Ne, e, ljudi, ne fali mi ništa, izvinite što sam uopće šta rekao, najbolje zatvorite me u četiri zida, dajte malo parčeta, kruha i vode, ne, ništa ne fali da vik ima previše drugarica, čisto da dišem. I to mi je to, ne fali mi ništa, izvinjavam se što sam uopće bilo što... E, to je ono što sam ja da nemo si... Izvinite što imam uopće pravo mišljenja i to, ja se izvinjam, lepo ja sam prije, izviniš niste, i nema niste. Problema. Izvini se. Izvinjam se svima, ja... Meni se izvini. Izvini tebi što sam živ, izvini što sam živ i ne znam ti ja šta. Ne, stvarno je tako bilo, verujem. Pa ja ne bi te napala bez veze. Dobro. Ne znam šta ti... Šta ti fali? Jer osjećaš neke emocije, slobodno kaži, sa mnom nemaš problem, samo reci, to je to. Ova ne konta, jesi ti skontala šta sam ja htio reći? Bila, šta ne, meni fali, ona, tupa se. Nema problem, samo neka kaži. Pa, gde si našao da tražiš seks tamo gde si već bio, gde si dobio? Ne, kaže, ako je gledao, ne smeta mi to meni. Ne, tupa se, tupa se, tupa se. On je odan posao, snimao mozgu da mu se je... Ako ja nisam ciljan, ja nisam ciljan. Na neku drugu stranu, nije gledao mene. Nju, ako bi... Ne, gledao sam na tebe 1000 puta i gledam na tebe svaki tren, gledam... A tebe već imao nju nije, pa mu možda malo interesantnije, pa mu... Joj, Tare, ja ako hoću, ja ću imat svakoga uvijek, u svako vrijeme. Ako ja sebi, ako treba kupit ću 3 Rolexa, bit će moja, ako je to cilj. Pa ja znam neću da će tako. Se prodati onda za Rolexa. Ako trebam nju da imam nju, ću kupit 5 Rolexa, pa bit će i ona moja. Ako ja nešto zakucam da će biti neko, bit će. Ej, kako je Aleksa posla za našeg druga. Gde si ti posla s 5 žena? Nemoj sam zovem rešićku i Aleksa više. Ne, ja samo kažem, ako meni cilj da će biti neka moja, bit će moja. Makar me mrzila, prezirala me u toku, ne znam ja. Pa ti si imao to, šta je problem? Ja sam time što to ona trenutno mrzi zbog svega što se izdešavalo, sad ispada, iako me mrzi, kad bi me mrzala, ja bi mogu da imam. Znači, hoćeš da kažeš da možeš da imaš Marijanu, iako te mrzi. Hvala, Sanja. Sanja, ti to nisi videla što sam ja i Aleks videla. Znaš kako je skedira? Fletuje, ej, fletuje. Ja fletujem. To je mogla da bude bila tvoja, ali ja to ne dozvoljavam. Ja u ovoj žuvi... E, pazi ovo, Tara, čekaj, u moju odbranu. Nećeš. E, u moju odbranu. Slušaj ovo, u moju odbranu. Vidio, ja ustanem ovdje na večeru kad smo spavali. I sad namerno fletuje se u meni zinata. Ja ustanem, ljubudim, nježno, nikad ljepše, rekao je srce, ajde, ustani. Ne obraćaj mi se. Jerko, što ne obraćaj mi se, bugać, šta sam uradio? Prvo je počelo na krevetu, uhvatila sam pogled. Posle to je jezdi zvišto sa mnom. Reci, meni možeš od sam možu i dogovor. Ona mi kaže na žurci, dođe s Marijanom. Da, sa mnom su uvek svi momci imali dogovor, sad ti imam puno prijatelja. Ne. Pa očigledno ima PMS pred mene. Da, ja sam videla, Aleks je videla, pa ne bi ja bez veze reakcije. Evo ga pogledala u prolazu, zagleda si ili... Ne, nego skenira, zame da peti smeh one, naš onaj flat smeh njegov. Pa zunimo šamar u tom trenutku, pa vidimo da će se smeti. Meni je pitao da sam ja bila lepa. Mu ispane 6 zuba da vidimo da će se smeti kreta. Veži tamo, aj nemojte klep. Aj, znaš šta, ja najbolje. Pomerite! Pa sve se zato što bi se mogla plaćati, sad idem na kapiru, upam glavu u bit. Je li tako? Nije tako. Ja bih te tukla života. Ja imam džoger pun, ja je što je. Što se od mene? Budi u mene. Što se od mene? Ne, ja ti nisam mlada, samo ne možeš tako da. Ne, ali sve što je bilo tako da sam se dao vodu. Šta sam uradio? Pa tako, šta bi bilo ja da sam skeniram svakog ovde? Pa ja, a nisam rekao. I da flertem sa svima. Da, nisam rekao, majke mi. Nisam ja rekao. Nisam ni se, otkud to sam se smio? Jesi, videla sam.
To što mi je usmiješno. Pa to su principi! Pa jesu principi, stvarno. Jesu principi. Pa se smije. Smeraju mi se prijatelji napad, što ja se ne doželjava. Ne, ti ću dobiti pošalu. Da. Ja sam nešto uradio, nisam. Ej, samo vidi, Marko, sad sam mrtva ozbiljna. Vidi, sa mnom može sve. Sve je dogovor, sve može kako hoćeš. Znači, ako ti si ide na drugu stranu, da gledam tamo, reći nikakav problem nije. Ne a ti sa mnom da budeš mene, da je, ja da ti spremam da jedeš da. I to da radiš, to neće moći. Ne ti, ni 101 neće vidim moći tako da ja, stvarno, ja ti rekao da sam je flertovao, rekao ti. Dobro, evo ja ti kažem. Lažo. Ajde, a ti kako hoćeš. Ne bude da mu je dati. Dobro, ne idem više na žurku. Ako se ponovi, ja ga da se slučajno ne zakaču neki pogled. Ne, ne možeš ti meni, ne možeš ti. Šta bi bilo da ja gledam Janjuša tako? Pa ti se već jasni! Pa Sara ili bilo koga drugo? Pa šta? Ti si već se jasni! Pa šta? Pa nemoj mi onda to spominjat! Kako bi bilo da gledam Filipa tamo neko drugo? Pazi ovo, pazi ovo, daj meni džoger da opća napade. Znaš šta, nešto ono tebe tu, e, imaš onako pušački onaj glas, malo duboki. Kaže, ma nije, ja imam duboko grlo, pita najbolje. Pojebo te život, pa jebo. Mrsu master krala. Ja tako ne šalim. Idi u p***. Dećeš. Jobu, dećeš. Ha ha ha!